godina, kuca pred vratima. Uvijek me sabotira. Zašto bi sad bilo drugačije? 2021. godina je polako na izmaku. Još par sati je ostalo do 2022. Mnogo pređenih kilometara, mnogo hrane pojedeno, što se vidi, tako i treba. Ali je najvažnije da smo bili zdravi i da su nam i porodice i prijatelji živi i zdravi i da su tu. To isto želim i vama. Nekom 2022. godina bude pre svega zdrava, jer zdravlje je najbitnije. Ako ste zdravi, možete sve. Volite nekog i neka neko voli vas. Srećni praznici, ljudi, da ste živi i zdravi. Vidimo se do godine.